i veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska, danas igramo Santa Claus in Trouble. Pošto je već, ajde ću trenati da igram pa ćemo onako pričati usput. Pošto je skoro, opa, za malo na prvom nivou, kod trećeg, četvrtog, petića, strašno, sramno je bilo. Dakle, pošto su već praznici, nova godina nam se bliži, sam još manje će biti zvučni, pošto mi sam uzela slušalice. Znači, nova godina nam se bliži, evo, tu je i katolički, uskoro će i pravoslavni Božić. I... Ako da ne padne. Ja sam u duhu te praznične atmosfere odlučila da snimim ovu igricu. A sad, ja ne znam koliko će ovaj video da traje. Pošto sam planirala što duže mogu da toliko snimam. Tako da vidjet ćemo. Na delovima gdje ne budem pričala ništa, potrudit ću se da ubrzam. Tako da nadam se da će vam se svidjeti. Pretpostavljam da ste svi igrali ovu igricu ono, kada ste bili mali ili tako nešto. Tako da ukoliko ne možete da nađete igricu za download, ja ću vam staviti svakako link u opisu. Evo ga jedan život. Tamo ne mogu da rapnem negde. Neshodno mi je malo miš, moram da smenim DPI, možda nije do toga problem. Da, definitivno. Jako mi je letao miš, osjetila sam se da ću izgubiti negdje, ona. Da, što sam pričala, da. Stavit ću vam link u opisu. E sad, ovu stazu smo već igrali, pre možda, ne znam, nijako liko. To je bilo, mislim, na leto, čak. Tako da, ono, a što se tiče, ajmo ta ovdje, upak iduće prvo. Dakle, link u opisu i možete svi slobodno da napišete, ne znam, do kog se nivoa stigli i kako vam se sviđa ova igrica. A ja iskreno obožavam jako da igram. Možete staviti i muziku, a sad ja zbog klipa nisam stavila, da smo išli, aha, tamo. Znači, ja zbog klipa i zbog copyrighta nisam stavila muziku, morala sam da isključim tačnije. Tako da ono, vama će se sigurno svidjeti sa svojom muzikom, ukoliko već niste igrali. Jer postoje možda i takvi ljudi. Sad, ovo na što sad skače, me uvek asocirovalo na neke kolačiće. To zvamo ovaj gong. It's not my fault. To se moglo desiti i najboljima. Obe. I hate that. Dobro, ispala sam angliš to, sve okej. Evo tamo jedan život. Inače, uvijek me je zanimalo zašto se ne vidi ovo u daljini, na primjer, jer razmišljala sam da će nekada doći do, ne znam, da je do mrazove kućice ili tako nešto. Napišite mi u komentarima do kog ste nivoa vi stigli najviše. Ovo se kreće. Dakle, napišite u komentarima do kog ste nivoa stigli najviše. Na kom nivou je kraj igrice, pošto ja ovu igricu nikad nisam odigrala do kraja. Ne pitajte zašto, ne znam. Vjerojatno zato što sam pala na ovako nekim glupim mestima, kao što sam sada tu radila. Jeha! Dobro. Idemo na drugi nivo. Polako pokupimo ove paketiće. Sve vam ne zbavimo ovdje da bih pokupila ove. Aha, ima još jedan dodatni paketić. Potrudite se da pokupim sve paketiće koje bude mogla. O, jedan monkey. Od uvek me zanimalo zašto oni ne trče za mnom. Mislim da bi igrica bila zanimljivija. Svakako bi bila teža, ali bi bila zanimljivija. Inače, dosta vas me je pitalo zašto igram starije igrice. Pa, igram starije igrice uglavnom zato što baš uživam dok ih igram. I tada nam, dok smo igrali ovakve igrice, grafika nam nikad nije bila bitna.
Ono, svi sad jure nešto kao, igrica ima lošu grafiku, a, ludilo. Mislim, ne, meni to nikada stvarno nije bilo ono, nešto posebno bitno. Naravno da je bolje, ono, da se uživite kada igrate igricu neko sa dobrom grafikom, ali nekako više uživam na ovakvim igricama, šta ja znam. Mislim, stvar ukusa, naravno, ono. Ali mislim da je dosta bolje da deca igraju ovakve igrice. Gore nemam ništa. Okej, okay. Iha! Lizanje. Okej, okay. How to come there. Aha, ovdje. Još jedan život. 6 deka života. Dobro. Ovo je gong. Yeah. A sad me ovo užasno nervirala. Jer nikad nisam pokupila sve. A uvijek me mrzalo da se vraćam. Ali evo sad zbog vas. Da vi ste mi motivacija. Idemo. Pa da li sam ja propustila i ovaj paketić? Baš sam onako bog. Idemo, viha, klizanje, ludilo. Sad, kao što sam rekla na početku, ne znam koliko će klip trajati. Ono, čekat ćemo da prođemo na što veći nivo. Evo ga još jedna zvijerka. Ok, viha. Oh my god, ako padnem. Onako ću se lijepo obesiti. Čekaj da pokupim ovo. Ok. I sad možemo da skočimo ovdje. Ovo je sjajno. I evo ga, kraj i ovog nivoa. Pokupili smo sve paketiće. Sada imamo level 3. A ja mislim da sam najviše došla na level 13 i tamo sam pala. Ne sećam se, nemojte me držati za reč. Ali mislim da je bio level 13. A pa morat ću i ovaj ovako. Mislim da je bio level 13, ali ne znam. Svakako, ono, vidjet ćemo dok ćemo sada stići. Ove dekice može tamo da ide napred nazad, ne može levo desno. Ne. Aaaa, smor. Okej. I sada idemo. Moramo sve da pokupimo. To, jer imamo nešto iza, nemamo, sve sam pokupili, opa. Ajde, vozi! Haha, baš sam bog onako. A, vidi, imaju leteću paketiću. Moram da pokupim s ove strane. Ok, ovo sam mogla malo da se sudari. Dobro, sada sam pokupila. O, vatra! Ima neki trenutak kad vatra ne... je slabija. Dvije vatre! Dobro, ajme da pokupimo mi ovo. Nisam ni nešto strašnije, ali nije ni malo prijatna situacija kada vam se neko ovako gadno stvorenje sa veoma gadnom grafikom pojavi pred facom onako iznenađeno. Idemo opet na kolačiće.
Jer kako bi bilo dobro da pada sada sneg kod nas, malo onako, čisto atmosfere radi. Ovo je najbolje kada skakućete, najmanje se klizate. Če ovo da je dekica? Go! Idemo sada na ove stupiće. Mislim da je uskoro 89, uskoro će kraj nivoa. Brate, još da padnem ovde. Dobro. Dobro. Oh my god. Dobro, ovdje imamo neku vatericu. Uf, za malo. Ok, čekamo. Opa, opa, opa. Moramo samo ovako. Čekaj, vidimo gdje je. Dobro, tu imamo još ova dva. Ajde sad čekamo da jedan prođe. I posto samo još ovaj. Bada mi se neće neki spariti iza leđa. 99 od 99! Sjajno! Idemo, level 4. Dobro, idemo da pokupimo ove paketiće. Ovdje imamo 87 paketića. Za malo. Idemo... da pokupimo se. Trudit ću se da kupim sve, ali eto, možda ako se desi neki, ne znam, neki fail, kao što se desi malo pre. Kao što se desi malo pre. Dobra. Gong, idemo po paketiće. Jedan život, za slučaj da padnem. Sada imamo 11 deka života. I idemo. Društvo, pošto vidim da već imam jako malo baterije na kameri, da se ne bi prekinula na pola klipa, ja mislim da bih možda stigla do 8. nivoa, s obzirom da imam 10 života i da sam nivo 5. Tako da, eto, skinite igricu, probajte video da odigrate
I vidimo se u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye!